Najava za predstojeću Evropsku noć istraživača pod sloganom O zelenim naukom održat će se danas početkom u 10 časova u prostorijama rektorata Univerziteta u Novom Sadu. Da, Ana Mudrinić je naša dežurna reporterka, zna više o ovoj manifestaciji. Ana, reci nam zašto je izabran taj slogan i šta sve posetioce očekuje u noći 24. septembra? Tako je, Senka, predstoji nam najava događaja 12. po redu Evropska noć istraživača koja će se održati, kako ste i rekle, 24. septembra u tržnom centru Big A. Zbog čega taj slogan, to ćemo čuti bolje od mojih sagovornika. Sa mnom je Teodora Grubor, PR Evropske noći istraživača. Teodora, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, dakle, za nekih 15 minuta sledi preskonferencija, dakle, najava događaja koji će biti upriličen 24. Šta ćete, o čemu će danas biti reči? Dobro jutro, danas ćemo pričati malo više o tome šta publiku očekuje 24. septembra u tržnom centru BIG. Početak je najavljen za 15 časova i publika će imati mogućnost da od 15 časova do ponoći prisustvuje različitim prezentacijama, panelima i da prisustvuje eksperimentima koji su naši naučnici pripremili. Pored Novog Sada, ponosni smo, kažemo da je Novi Sad domaćin ovogodišnjeg događaja, a pored Novog Sada idemo nešto malo šire. Događaj se organizuje 24. septembra i u Kikindi, Šapcu i Subotici. Sledeće nedelje počinju aktivnosti u Mokrinu, tačnije u Mokrin Hausu, za 7 dana, a danas smo tu čisto da najavimo sa publikom šta će to sve moći da vide 24. septembra. Svima zainteresovanima to će svakako biti dostupno tamo, kako ste rekli, od 15 časova, uz poštovanje svih epidemioloških mera. Svi zainteresovani bit će u prilici, jel tako, da vide i novosadske studente koji će tada i neke razne eksperimente, jel tako, upriličiti. Tako je, tako je. Glavni događaj je u tržnom centru BIG i još jedan događaj organizuje se u knjižari Zenit Books. Ta ideja je stvorena da se naziva se kafa s naučnicama, gde ćemo imati priliku, to jest publika će imati priliku da iz prve ruke čuje iskustva istraživačke karijere naučnica koje se bave naukom već duže niz godina i koje jednostavno daju veliki učinak u razvoju društva u Srbiji. Tako da, eto, to je drugi događaj koji će da prati 24. septembar. On će biti od 20 časova takođe do ponoći i nadamo se da će publika da se odazove u što većem broju. Verujemo da hoće, nauka ipak važna i srećno, evo, na ovoj najavi događaja, pa se vidimo 24. Hvala vam puno. A sa nama je i Vladimir Todorović, koordinator projekta Evropska noć istraživača. Vladimire, dobar dan i vama. Dobar dan. Evo, sve ono što smo pomenuli sa Teodorom, to su neke stavke prateće, jel tako, festivala, 12. po redu, duga tradicija, okuplja veliki broj mladih naučnika. Tako je, 12 godina za redom, Novi Sad je jedini grad u Srbiji koji 12. put organizuje manifestaciju, Novi Sad je i prvi koji je dobio ovaj projekat od strane Evropske komisije, mi smo krenuli još davne 2010. godine i od tada širimo priču o nauci, o naučnicima, dovodimo ih do publike tamo gde publika obično jeste petkom uveče, odnosno gde su posetioci petkom uveče, trudimo se da izmestimo naučnike tako da vide šta su to dostignuća i šta su to radovi koje su oni pripremali u prethodnim godinama. Šta će to biti pripremljeno i prikazano ove godine i zbog čega slogan o zelenoj nauci? Da, ova godina je krenula sa novim programom Evropske komisije koji je zamišljen kao sedmogodišnji program, kao i svi ciklusi do sada koji su trajali u Evropi. I to je Horizon Europe program koji je Evropska komisija donela i koji pre svega najviše ulaže u nauku i naučnike, a jedna od stvari koja je u narednom petogodišnjem planu Evropske komisije jeste Green Deal, odnosno taj neki zeleni dogovor. Mi kažemo često i to neki zeleni odgovor na sve ono što mi želimo da uradimo, da promenimo u Evropi, u evropskom društvu, kako bi ovo društvo krenulo na bolje u smislu zaštite životne sredine, očuvanja energije, novih izvora energije i tako dalje. To su neke pre svega teme koje su interesantne Evropskoj komisiji, Evropi i jednostavno društvu u celini. Mi ove godine pretežno pričamo o ekologiji,
ekologiji, zaštiti životne sredine, izvorima energije, pričamo o električnim vozilima, svakako sve ono što su najaktuelnije teme. Naravno da ćemo se osvrnuti i na pandemiju, kao i prošlu godinu koju smo proveli samo u pandemiji. Ove godine ćemo imati otprilike od naučnika da vidimo šta je to što je urađeno u prethodnih godinu dana, kako je nauka doprinela da se ova pandemija obuzda, odnosno da se nazire neki kraj, nadamo se. I to je sve nešto što će imati naravno priliku da vide posetioci, plus uživo eksperimenti, zanimljiva predavanja i to je to. Najlepše vam hvala i čekamo taj 24. septembar da sve ozelenimo naukom, baš kako i slogan kaže. Tako je, vidimo se, prijatno. Eto, dakle, čuli ste i ispred tima organizatora 12. Evropskog noći nauke u Bigu će se održati, dakle, 24. septembra od 15 časova bit ćete u prilici da ispratite sve eksperimente mladih naučnika. Toliko i sa ovom temom. Novosadska dežurna ekipa iz Novog Sada se za ovo jutro odjavljuje. Želimo vam ugodan i lep ostatak dana i prijatan vikend. Toliko. Studio. Hvala ti, Ana. Eto, lepa manifestacija očekuje sve Novosađane. Evropska noć istraživača pod sloganom Ozeleni naukom. Tako je, 24. septembra će uživati svi ljubitelji nauke.